Sve su curice voljele vrtiti hula hop, a ona ga je nastavila vrtiti i kad je odrasla. Zovem se Eva Božar Kardum, dolazim iz Zagreba, imam 31 godinu i inače radim kao administrator u jednoj građevinskoj firmi. Pa očekujem da će biti ok, znači da neću nikog pogoditi hupom u glavu, a cilj mi je, kažem, da ljudi vide, nije mi bitno da kuću dođem. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Kako si? Umorno i vruće mi, ali super. Unapred se ispričavam ako nekog pogodim u glavu, jučer smo bili na svadbi, meni je stvarno žao. Bravo, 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 Eva. Hvala. Čekaj, hoćete ti kažeš mi doći na radionicu? Doću. Ako me puste dečki. A mogu i oni doći, moj muž isto vrti hula hoop. Jel tu sad on? Da. Ajmo, nek muž, muž dođe. Ajmo, muž. Zovite, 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 zovite. Da vidimo kako muž vrti. Malo pokaži ako znaš. Bravo, stari. Super. Eva, molim. Ti si tako, ti... To je... Stvarno si. Pa ono ti nema. Nema, to je... Daš. Evo, ja neću isto. Ja ću isto. Sad moram biti ozbiljno. Ja neću ništa na dugo, ali odličan je izbor glazbe. Znam, hvala. I super si imala kontinuitet tebe i tog hula hoopa. Hvala. Zajednički da, jel' da? Da. Da, da, da. Da, da, da. Da, da, da.